Na osnovu člana 70, stav 1, Poslovnika Narodne skupštine, sazivam i otvaram 23. sednicu Odbora za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije za četvrtak 12. februara 2015. godine u 11.55. Za ovu sednicu predlažem sledeći dnevni red. Tačka 1, ispravka amandmana odbora na član 12 predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o plovidbi i lukama na unutrašnjim vodama. Izvolite, da li se slažemo s ovim dnevnim redom? Svi glasate. Hvala, jednoglasno. Pa nisam ja glasila, izvinjavam se, greška. A nemoj da grešite, jer čim vidim da ima više od 8, ja pišem jednoglasno. Doglasno. Predsedniku Narodne skupštine šaljemo dopis. Obaveštavam vas da je Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije na 23. sednici održanoj 12. februara 2015. godine utvrdio ispravku amandmana odbora na član 12 predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o plovidbi i lukama na unutrašnjim vodama. Ispravka se podnosi zbog tehničke greške tako što u članu 12 predloga zakona kojim se menja član 237 zakona u stavu 1 umesto reči agencija treba da stoji reči direkcija. Molim vas, izjasnite se. Hvala. Konstatujem da smo jednoglasno prihvatili i usvojili ovu ispravku. Zaključujem 23. sednicu. Hvala. Počinje sednica dole. Veljko.